Balkanski špijun. Jedan u Londu. Znam. A šta ga tražiš? Gledam u kraju. Šta vratiš na toci? Nikada. Ja ovdje delim sve, za razliku od drugih. Ali ja znam da bole pokloni, boli posteljina, bole. Ja to znam. Jebi ga. Jebi ga, boli. Naranđa boli. Ja pola jednu čokoladicu. Nisam se stavila na zadnje mjesto. Dobila sam tri ova Kinder Buena, sve sam podelila, ja jedan nisam pojela. Pojela sam jedan, ona je Rafaelo i to je sve što sam ja pojela. Daću ti Nutellu kad budemo jeli. Pogledi. Ma ja se stvarno, ma ćeš da pojela, ćeš da pojela čak? Hoću. Može. Može, može. Može. Gdje je male? Ja, ja pitam Sanju da mi da parče torte, nije mi dala. Ne, ne, zajebam te. Pa zar vidi ste dobro? Dobro sam. Nije mi dala. Vi bi podijelila moje... Ne, ne, ne radi se o tome. Ne, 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 ne. Radi se o principu. Ok, ja nije mi pao napomet. Prije neki dan bila si tu, pitala sam mi proda guaranu, 30 guaranu, jednu mi nije dala. I ja sam je pitala. I još nešto je bilo. I ja sam je pitala, jesi čula? Da. Znači, očigledno nešto postoje. Gdje je bila? Ali ja nisam znala tamo. Ja bi s tobom podijelila moju. Nisam. Ne, nego meni nije jasno. Ako smo dobre, dobre smo. Ako nismo dobre, nismo dobre. Čemu to? Sa mnom je vrlo lako. Gdje je ovaj moj? Pa, top. E, a njemu je dala? Nije. A znaš da se prebrojavala u sobi? Ja bih joj rekla da nije dala da sam znala. Ne, ja sam je pitala ovdje, ona je rekao čekaj Majo i nije mi dala. I u sobi se prebrojavala? Ne, nije mi. A? Dobili smo na poklon. Hvala na poklonima! Majo, daj da vidim. Da, baš je slatko. Ja mislim da sam vidjela ovo. Ja sam vidjela ovo. Nego ja znam da njih bole pokloni, boli posteljina, bole igračke, boli to, razumeš? I ja kad nešto pitam, neće da mi daju. Onda mi lepo reći negotivim te zbog toga, toga, toga i toga, a ne kao sve do jaja. A ovamo kurčina, a ovamo kurac, a ja se setim uvek prvo sve. Jes, ili kad mi rekao da, i to sam, ili kad mi rekao da budžet kao gotivim te najmanje, da bolje reci, ne gotivim te, evo ti najmanji budžet, to mi je više fair play. Gdje ti vama papis? Ne. Ovi sad ide. Isto što ti meni nabrajaš ovo sve. Što sam rekao da za sve žene, ne zanimam. Ja tebi isto hoću nešto tako da kažem. Dobro, izvoli, imaš pravo. Evo, s jednim više muškarcem nećeš pričati ni dotaći. Dobro, ni ti ni sa jednom ženom. Ajde. Jesam u pravu, Jelena? Lako to.